Neke stvari trebalo ostaviti kakve jesu i prihvatiti. Sada ćete zbog nekog ispaštati vi, dobit ćete jednu sigurnu, lepu istragu i tužbu. Neće vam pomoći ni ministar kad krenemo. Teško ćete opstati ne samo vi, nego i katedra i odeljenje. To su samo dve SMS poruke koje je NN lice uputilo Danku Leovcu, docentu Filozofskog fakulteta. Da, ovo je Danko, dobro jutro i dobrodošli. Dakle, i ne samo to. Osoba koja se predstavlja kao Mladen presrela ga je na ulici, ali zakucala i na vrata njegovog stana. Naše pitanje je ko i zašto preti profesorima odeljenja za istoriju Filozofskog fakulteta i onda smo pozvali u goste upravo docenta Danka Leovca i profesor doktora Radoša Ljušića. Sve ćemo vam objasniti sada zašto su oni ovdje. Dobro jutro i dobrodošli. Da li ove pretnje dovodite u vezu sa glasanjem da se profesoru Ljušiću produže radni odnos, a prema zakonu o visokom obrazovanju? Da li je to u vezi sa tim ili je neka privatna stvar? Mislim da je apsolutno u vezi sa tim, zato što je sve krenulo da se događa upravo od tog perioda, znači od trenutka kada je profesoru Ljušiću trebalo produžiti radni odnos za još 2 godine, tako da je sigurno u vezi sa tim. Dobro, ajde objasnite nam. Dakle, na fakultetu svako ko napuni 65 godina može da zatraži od fakulteta, je li tako? Tako. Produženje još 2 godine radnog odnosa. Dakle, to su ljudi koji idu u penziju. Postoji sve ukupno 10 profesora koji su to zatražili ove godine. Znači, još nakon napunjene 65. godine, po starom zakonu moglo je da se traži produženje još 3 godine. Međutim, sad po izmenama i novom zakonu o visokom obrazovanju, profesori koji su već iskoristili to pravo imaju pravo na produžetak od još 2 godine. Što je slučaj, recimo, sa profesorima i sa drugih fakulteta, sa pravnog. Jesi to često dešava? Česta je pojava da to traže profesori ili nije? Pa, u principu, svi profesori to i dobijaju, jer prosto je takva praksa da profesori koji su dugo vremena proveli u radu na fakultetu prosto ostanu. Dobro, a sad objasnite nam kako to funkcioniše. Dakle, šta vi predstavljate na fakultetu, pa odlučujete o tome da li će nekome biti produžen staž za još 2 godine. Postoji neka komisija čiji ste vi član. Kako to funkcioniše? Ne, upravo je u tome čitava ironija priča. Ja se nalazim na katedri kod profesora Ljušića. To je katedra za istoriju srpskog naroda u Novom veku i deo odeljenja za istoriju Filozofskog fakulteta u stvari. Tako da te pretnje meni, pošto sam jedan od najmlađih članova, verovatno su upućene i ne samo meni, nego prosto svima nama tu koji radimo na samom odeljenju za istoriju. E sad, suština je... Nisam vas sad razumela. Dakle, ovdje moramo budemo vrlo precizni. Pričamo o pretnjama koje se upućuju ljudima. Nije bitno uopšte gde radite. Dakle, neko vam preti. Vi osjećate da vam je sigurnost ugrožena i zato se nalazite ovdje. I to je taj, jeste rekli da se Mladen zove. Mladen, koji vas je sreo na ulici, pa vam je došao na kuću. Šta je rekao prvi, a šta drugi put? U prvom susretu 19. aprila ove godine, popodne, bilo je prosto jedan razgovor u vezi sa tim da porazmislimo o svojoj budućnosti na fakultetu. Ko je Mladen? Prvi put vidim u životu osobu i prvi put sam... Kako znate kako se zove? On se predstavio kao Mladen. A rekao. Šta kaže, dobar dan, ja sam Mladen, vodite računa šta radite. Kako to izgleda? Ne, bilo je, dobar dan, vi ste Danko Leovac, da. Ja sam Mladen, hteo sam o nečemu da porazgovaramo. Ja sam rekao u redu, ne znam uopšte ko ste, ali nije problem. Vi ste kod kuće? Ne, u tom, to je prvi susret bio na ulici. Na ulici, dobro. Tako je. I u tom, tokom tog prvog susreta, ta dotična osoba mi je rekla da povedem računa prosto o tome kako ću da glasam na fakultetu, odnosno da povedem računa uopšte o svim mojim budućim koracima, da prosto mogu da iskoristim situaciju, da nešto uradim ili s druge strane, da uvek mogu da postoje neke prepreke ukoliko ne postupim po nekim nalozima. A koji su nalozi? U tom trenutku naloga nije bilo, osim da prosto mogu da, eto, nešto da zapišem, da prosto vidim kakva je situacija na fakultetu i tako dalje. I onda su krenuli da stižu SMS poruke. Dakle, da, ali moramo da budemo vrlo precizni. Dakle, da bi se profesoru Ljušiću produžilo još 2 godine, to mora da se glasa na fakultetu. Jeste. I vi ste osetili atmosferu na fakultetu da je od svih, od 10 profesora koliko je podnalo taj zahtev, osetili ste atmosferu takvu ili konkretno dobili informaciju da ste samo vi sporni? Da.
Tako, jel se to desilo? Čitava atmosfera na fakultetu je takva da se meni ne produži rok od 2 godine. Zašto? I to je, te pretnje su njemu upućene, on to nije dovoljno jasno u tom rekao, ali su te pretnje njemu potom ponovljene i kući. 2 dana kasnije došao je isti taj mladen, došao je na njegova vrata, nije zvonio, nego je kucao. I onda mu je ponovio čitavu priču. Kakva je razlika, da li je zvonio ili je kucao? Pa, neprijatno se sveće kad vam neko kuca na vrata, ako imate zvonu. Mislim, je to jedna neprijatnost. Jedna neprijatnost više u čitavoj ovom spletu neprijatnosti. A suština je ovome. Dakle, ako budete glasali za profesora Ljušića, vaša karijera će biti ugrožena. Šta je upoznali? To kaže on drugog puta, vrlo precizno, jel? U SMS poruku. Dakle, ovo su SMS poruke koje ste vi prosledili našoj redakciji i... I ovo su ozbiljne pretnje koje su upućene. S kog broja imate? Jeste vi ovo prijavili? Tako je, apsolutno, da. Broj ne postoji, odnosno kao da je sa nekog servisa. Znači, da, ali šta je u pozadini, profesore? Šta je u pozadini svega toga? Da li je gužva na fakultetu i ima malo radnih mesta? Ne. Došlo do smene generacija? Ne, ne, ne. Nego? Šta? Ne. Ovaj zakon nije u svemu najbolje koncipiran oko produženja tog roka. On ima jedno retroaktivno dejstvo na ljude kojima je već jednom produžen rok na 3 godine ili sada na 2 godine. To je jedno. A drugo, sada se postupa na jedan nov način. Ranije je bilo produženje na 3 godine, a sada se produžava na 2 godine. S pravom da vam se produži to još 2 godine. Na svim fakultetima se drugačije to radi. Je li vama produženo juče još 2 godine? Ne. Juče je trebalo da se desi. Da li ćemo mi, nas 10, ići na senat fakulteta koji to odobrava ili nećemo ići? Pošto je ići bilo nekoliko problema u vezi sa time, nastavno veće je donelo odluku da se odloži do sledeće sednice na kojoj će se glasati tajno. A kada je sledeća sednica? Pa niko još ne zna. A da li je to dobro što sam da tajno glasa ili tajno zbog ovih pritisaka mislite ili... Ja lično mislim da je tajno glasanje najbolje glasanje. Date svakome pravo da zaokruži ono što misli, ono što hoće. A mislite li da sve ovo ima neke veze sa politikom? Ajde samo da podsjetimo naše gledalce. Dakle, vi ste bili jedan od osnivača DEPOS-a, član Demokratske stranke Srbije, jedan od osnivača Srpske napredne stranke. Bili ste i direktor Zavoda za udžbenike i Službenog glasnika. Podsjetite nas samo što više niste, to? Pa, mene je sa funkcije smenila jedna jaka ličnost. Ko? Direktor državne bezbednosti. Zašto vam baš vas? Pa eto, dobro. Vi izdajete knjige. Kakva je bezbednost jedna veza s knjigom? Gde, sa službenim glasnikom? Da. Ne, oprostite. Službeni glasnik je firma koja je osnovana da bi služila kao servis vladi Republike Srbije. A njena izdavačka delatnost je nešto sasvim drugo i po zakonu o službenom glasniku, službeni glasnik treba da štampa isključivo knjige koje su vezane za zakonodavnu delatnost Srpskog parlamenta. A onda je vremenom on počeo da štampa i drugu literaturu, pa je tako postoji i izdavačka kuća. Dobro, ali prešlo se na taj tržišni način poslovanja. Dakle, to nije loše. Ali ne pričamo o tome sada. Zašto si smenio DB? Pa nemojte me pitati, to ne mogu da vam kažem. Vi ste me pitali ko je, ja sam vam rekao ko je. Dobro, ali sad insinuirate na nešto što baš nije džentlmenstvo. A u kakvo je to vezi sa... Pa mislim, stvarno da nije. A u kakvo je to vezi sa ovim sada prošlo? Pa ne, vi ste mene pitali zašto sam smenjen. Ja nisam to dovodi u vezu sa ovim. Nego ste me vi pitali. Dobro, ne, ne, okej, ali vi ste rekli da ima veze sa politikom. Pa ima naravno da veze. Kako? Evo reći vam ovako. 1974. godine... Oterano je 4 profesora pravnog fakulteta. 1975. godine oterano je 8 profesora filozofskog fakulteta, je li tako? Dobro. Tih 8 profesora nije moglo da bude oterano tako što bi fakultet glasao protiv njihovog isključenja. Ceo fakultet je stao u odbranu tih 8 profesora, pa je partija morala da donese zakon, odnosno Republika Srbija donese zakon, da se tih 8 profesora ukloni. Kada su njih uklonili, nastala je jedan veliki vakuum na filozofskom fakultetu. Odeljenje za filozofiju i sociologiju, koje je jako bilo oštećeno, odnosno oba ta odeljenja oštećene, morala su da se ujedine i da budu jedno odeljenje, jer nisu imali dovoljan broj profesora. Ajde, budite još precizni. Tih 8 profesora je smatralo da je Josip Broz Tito loš komunista.
Nama je potreban predsjednik države koji će biti mnogo pravedniji, pošteniji, u svakom pogledu drugačiji nego što je to vreme bilo, kada je naš socijalizam naginjao više, kada je napuštao one stege. Kakve to se veze ima sa vama, profesore? I sa vašim potencijalnim rejstvom? Samo malo, pa ne mogu ja da vam kažem sve to odjednom. Ali nema mnogo vremena, iz tog razloga. Kad su oni oterani, naš fakultet, kao i pravni fakultet, stavljen je pod kontrolu. I mi se nalazimo pod kontrolom ljudi koji upravljaju ovom državom. Filozofski fakultet je univerzitet u malom. A vi više niste dobri sa strukturama koji vode ovu državu. To ja tako mogu da razumem. Pa nije samo to u ovom slučaju. Ja govorim o 75. godine do danas. Svi nemiri su poticali sa Filozofskog fakulteta. Sve studentske organizacije i svi studentski protesti su poticali sa Filozofskog fakulteta, pa i od nastavnika i profesora Filozofskog fakulteta. Iz tih razloga se Filozofski fakultet drži pod neku vrstu kontrole. Kome smetate vi? Jel vi znate kome smetate? Uvijek je smetao državi. Jer studenti su se uvijek bunili protiv države. Profesori Filozofskog fakulteta su se uvijek bunili protiv države. To je poznata stvar. Koliko vi, profesore, imate godine i koliko puta vam je produžavan mandat na ovaj način? Ja imam 69 godina, meni je produženo na 3 godine i meni rok ističe 1. oktobra. I ja smatram da treba da idem u penziju 1. oktobra ove godine. Budući da mi zakon dozvoljava da još 2 godine radim, ja sam pitao moje ljude na katedri, evo dan koji tu može da posvjedoči, i svoje ljude na odeljenju, da li sam ja njima potreban i da li oni žele da ja produžim još 2 godine. Oni su svi glasali za. Tako da sam ja jedan od 10 profesora filozofskog fakulteta. Šta očekujete sad? Dakle, juče se nije desila sednica i je zakazana za danas? Ne. Ne znamo kada će biti zakazana. Znamo samo da će se glasati tajno. I to je jako dobro. Nas ima 10. Neka fakultet odluči ko treba da ide, ko ne treba da ide. To je jedno. Drugo, nama je zakon dao pravo. Dakle, nije to nešto što mi smo tražili, nego to je zakon odredio da ljudi koji napune određeni broj godina i tako dalje imaju pravo da traže produžetak tog roka. Postavlja se pitanje, zašto su veća fakulteta i senat univerziteta stariji od zakona? Mnogi ljudi ispunjavaju uslove. Recimo, ja ispunjavam sve uslove da idem, da mi se produži rok. Sada može neko da kaže, neću da glasam za tebe, za njega isto tako možda kaže, hoću da glasam za tebe. I tu nema nekakva pravila da neko ko je ispunio ili nije ispunio ne može ići. Nego će ići onaj za koga se većina ljudi opredeli. Hvala profesore što ste bili gosti našeg programa. Hvala vam na gostovanju.